Holandija je pretekla Francusku i Švajcarsku kao zemlja sa najhranjivijom, najizdašnijom i najzdravijom hranom, navodi se u istraživanju Oxfarma, međunarodne mreže humanitarnih organizacija koje se bore protiv gladi u svetu. Istraživanje je sprovedeno među 125 zemalja, pri čemu je Oxfam zemlje rangirao prema dostupnosti hrane i njenom kvalitetu, prema ceni. Oxfam je također uzeo u obzir postotak pothranjene dece, raznolikost hrane, pristup čistoj vodi, kao i negativne posljedice za zdravlje poput gojaznosti i dijabetesa. Prvih 20 mesta na ovoj listi zauzimaju evropske zemlje sa izuzetkom Australije. Tako su među prvih 10 zemalja Danska, Švedska, Austrija, Belgija, Irska, Italija i Portugal. Koliko zdravu hranu jedu građani u Srbiji i da li tome poklanjaju pažnju, saznajemo u anketi koja sledi. Ništa nije zdravo. I uopšte ne gledam, kao što se vidi iz priloženog. Kad kupujete na pijaci, vodite računa o tom od koga kupujem. To vodim računa od koga kupujem, jedino to, inače. Ne verujete u zdravu hranu? Ne, apsolutno ne. Da li ovo što prodajete verujete da je zdrava hrana? Da, zato što ja imam dosta svoje, a imam znam svojih dobavljača i tako da stojim uvijek iza svoje robe. Da li je ovo salata, na primjer paradajz i paprika, na zdrav način odnegovana? Da, da. Jel, šta stiže iz Makedonije sa strane, ona prolazi i carinu i kontrola, tako da i tu imam određeni dobavljača, znači od koga uzimam. Verujem da je zdrava 100%. Je li to u vašoj režiji? Pa nije baš sve u mojoj režiji proizvedeno, ali znam od koga uzimam i ako ja ne proizvedem i verujem da je zdravije. U svakom slučaju je zdravije nego po megamarketima. Pa ne, ne. Nego kupite ono što vam se nudi? Da, kupimo ono što vam se nudi, da. A s obzirom na dete, jel vodite računa bar kada kupujete za dete da bude zdravo? Da, da. Bar za nju, znači kupujemo sve zdravo da bude.